Dobar dan ljudi, ja sam Nikola, ovdje Marko, mi igramo Minecraft, ovo je treća epizoda, četvrta, ja se izvinjavam, četvrta epizoda, evo mi sad krećemo da igramo dobro, nastavljamo ono što smo počeli. Malo rotten flash, ali to nam neće zaceliti glad, zato ćemo morati ujutru, ajde, čekaj uzmemo ovako, idi ti po drvo. Znam, samo dođi ja prespavam. A da dovršimo kuću pa ćemo onda ovaj gornji deo ćemo malo da uradimo i onda kako se zove idemo u rudnik da nađemo dijamante, to nam je cilj za ovu epizodu, jel tako? Tako je. Da. Znači dijamante, ako ne uspemo onda napišite loši smo jer nismo našli dijamante za 10 minuta. Ode ja po drvo. Gdje beše ova? Ali ti lega. Kako to misliš? Pa čuješ se onako, sad se više, sad je bolje, idi po drvo. Pa to i radim. Ja da killam ovog skeletona. I got a golden sword for you, Thaud. Evo ga crkve. Čekaj, sad ću ja... da, imamo hranu iz bašte, sad ću ja sa bone mealom da ti je porastem. Ali neću za hleb, nego ću ove... Ja imam 3 bone meala. To ti hleb, ja sam ove male što rastu. Potrču. Ovo je bundeva, to nam daje bundevu. Ti misli lubenica? Da. Ne veze, samo ti porasti ovo za ovaj. Lomimo, ili bolje reći cepamo drva. Lomimo, mi lomimo. A morat ću rukom. Skeleton, sad ću morati da ga uništim. Ma kako si tako? Imam 64. Ja imam 6 bone meala. Ček, ti si meni ukočio. Šta bacaš to? Legati servera. Vjerovatno, strele ovdje si bacio. Ja imam 5 strela. Ti ovdje vidim sa bone mealom. Ja imam 5. 3 ova. Da posadim. Čekaj, beži. Evo to meni za hleb. Ajde imamo još 3 ova. Ajmo vamo proširi. Evo. Imam još jedan. Evo ovdje neka ide. Ajde. Dobro, si uzeo dovoljno drveta za kuću, ovo je pumpkin. Jesam, imam 64, još 16. Ja imam jedan hleb, da ga pojedem. Pojedi, ja ću imati 2. Moram da te pitam da se ne uvrediš, ja sad jedem hleb. Dok ja ovdje crkavam, dođi ja ti dam hleb, desi. Ame gore, taman će da mi zaceli glad. Zaceli, nije zaceli. Kako ćemo ovi drugi sprat? Kako umemo i znamo, eto kako ćemo. Zezam se. Taj drugi sprat ćemo... Hoćemo isto kao ovo staklo, onako. Da, to ćemo i gore će nam biti bašta. Ne, gore ćemo baštu da napravimo, da prenesemo odavde dole. Da, morat ćemo, znaš kako se zove, možda na ovome je krovu gore. Ili negdje malo drugdje da nam ne bi curila voda. Čekaj, znam da sam polomio ovdje, čekaj. Napravim ja bucket. Iron nam se ispekao. Jel ti imaš bucket? Nemam. Ja sam napravio jedan. Ne. Šta praviš? Sad samo polomi to. Pumpkin da polomi? Ne, nego ovo, kamen. Pumpkin neka tu svetli, da zombi znaju da tu ne smeju. Pa možemo da napravimo Sneška. A on će ovdje umreti od vrućine. Da, ali nema... A da, imamo sneg tamo snežnu šumu. A možemo ga staviti, znaš, donesemo malo snega, napravimo grudvu. Pa to nema veze. Ajde, jel završavaš ti kuću? Da, znaš ono... A molim ti, ne sviđa mi se ovo nekako, ne sviđa mi se kako stoji nam na kući. Dole. Daj, pao sam na kaktus. Ne, ostaje tu. Dobro, neću u stvari tu, pravo si. Ali bit će ovdje. A gdje ću? A što ne bi napravili strašilo? Kao u bašti.
Ne. A molim te, to je zanimljivo. E pa to već neću da prihvatim. Prihvatim ovo, ali to ne. Nema To tvoje strašilo i nemoj. sranje. Sad će da ide na kuću opet. Nemoj, daj. Na, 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 Šta će ti toliki krov? Tu će biti bašta. Znam ja kako će bašta. To. I sad ništa ne me da reći. Prestani da pevaš. Dobro. Imam još Sad- 10 drveta. Znam kako će biti bašta, znači ništa ne radi sada. Sad čekaj. Ovako, dirt mi treba. To, dirt imamo. Ovako, idi ti traži bone meal. Ok. Ček samo ja da uradim nešto. Ovo ću ovo polovno. Stavimo ovdje. Tako. To si lepo ga uradio. Ovdje će da bude bašta, samo da im... Ali voda će da nam curi. Voda će nam curi. Ma ajde, koga šiša. Ma ne veze. Ja ću toga namestim dole. Ja imam koficu da ja po vodu. I donesi mi vodu. Pa to Vidjet ćeš gdje ćeš da je Evo staviš. vidim da je voda ovdje blizu nas. Odnaći ću ti ja gdje da je staviš. Dida skalio jedna. Gde? Da ide čak tu gore. To je moja omiljena vrsta bašte. A što ne bi ovdje gore napravili? Onda bude ovo od zemlje krov pa da idemo još gore. Ajde. Ne, previše je. Dosta. Za sad ovako. Ja, izvini. Promašio sam ga. A možda bi samo jedan u sredini bio dovoljan, ove vode. Ma pravi ti, čuti tu. Pravi robe, pravi, samo se ti napravi. A curi nam voda, to me nervira. Gdje ja ni ne vidim. Ma ne Evo vidiš. pa malo. A dobro, to pomalo neće se ni vidjeti. Ma naravno. Koliko ljudi u svijetu prokišnjava voda. Jednom nubu samo prokišnjava. A A to- daj, kako ga uvijek ovako potrefim nekako debilski. Ne mogu vodu da uhvatim. Vidi sad ovo što si uradio. Jebem ti vodu. Daj, nemoj to da stavljaš. Potoku jedan, lomi. Dobro, može i tako. Eto. Ovdje ja Bravo. prenesem ove. Jel imaš how? Imam. Čekaj, ja ću krenut da lomim. 1, 2, sad. Šta uradi crni ti, nisam na to mislio. Dobro, ajde. Pa sve ćemo prenesemo. Ali nećeš od svakoga dobiti. Hoću, 25 imam. Dođi I gore. još više sam dobio. What the fuck? Ali treba da bude što tamnija zemlja. Pa da, ona tamna kao. Ajde dođi. Ona tamna voda. Fuck you. Zato proketnjavaj, majko te jebe. Ajde u rudnik. Ajmo, kopamo. Sisu ti damo. A daj, što ne kopamo negdje drugdje. Gdje da kopamo? Ajde, Ne ajde znam, pa. nađemo neku pećinu, nešto. Čekaj, moram ja da napravim. A gdje da je nađem i pazi na štopericu. Snimali smo već 8 minuta. Dobro, bit će znači još jedna epizoda. Dobro, tako neka bude. Ova bašta na polju neka ostane. Šta, baš to napolju da bude? Za pumpkine. A. Ja ne. Kamen, ja ću pikeks. Imam 2 kamena. Ajde, idemo kopamo. Lepa je. Da, za početnike. A nisu ovi početni. Sad ću da te banam. Nemoj. Ban Nemoj! devil Alekes. Nemoj. Enter. Nemoj. Čuo sam šišmiša. Učinilo mi se da je to miš. Ajde, dolazi. Još malo pa će noć. Banner player gledaoci. Banovci Gledao- naše gledaoce.
sad ne mogu gledaju kako igramo. Moramo malo pauzu. Znači ići ćemo sada da kopamo, malo ćemo mi tu da iskopamo, znaš? I tako, Ovo, čekaj samo nešto ti pokažem. Šta, napišem ban pa odmah ime. Da. A, dobro. Nemoj da se sklonim za opak, uradiš nešto nepredviđeno. Banned player lava. Dobro. Ajmo mi sada da kopamo. Sad lava. Hajde da kopamo. Imaš ti baklje uopšte. Pogledaj štopericu. Evo već je 10 minuta prošlo. Oh shit! Ajde. Završit ćemo ovu epizodu. Taman smo stigli u rudnik. Vidimo se u sljedećoj epizodi i kopamo. Bye! Goodbye.